Poštovani gledaoci, evo nas u prvoj julskoj emisiji. Mnogi od vas se pripremaju za godišnje odmore. Ako radite u firmi, to je veoma lako. Upišete URLAP, uplatite godišnji odmor i odletite. No, za jednog ugostitelja to izgleda mnogo komplikovanije, pošto on mora narednu sezonu pripremiti pre nego što ode na godišnji odmor. U proteklih dve godine imali ste prilike da vidite raznorazne recepte iz Rašine kuhinje. Otprilike su to sve internacionalni recepti koje je on naučio verovatno kuvati dok je radio u Park Hotel Šembrunu kao jedan od vodećih kuvara tamo. Raša je tokom ovog leta došao na jednu ideju da osim ovih proslava koje se događaju ovde petkom i subotom, od septembra izorganizuje nešto sasvim novo za vas. O čemu se radi, reće nam Raša ili da ja kažem? Pa može pišite. Ja. Vi ste dosta upućena. Ja obično volim obići restorane, pojesti dobar roštilj ili dobro pečenje. Nažalost, kod Raše to nije postojalo u menu. Do sada nije bilo. Do sada nije. Ali od septembra, kao što rekao smo, ima mnogo toga novog u ovom restoranu, a najnovije je da od ponedeljka do četvrtka imamo jedan novi menu pod nazivom Jedi koliko hoćeš, a za cenu ćemo se dogovoriti, jel tako? Menu će se sastajati i dalje od mnogobrojnih internacionalnih jela, ali su u pripremi i naši balkanski specijaliteti. Najzad smo došli do one teme koja nam treba. Pasulj, sarma, gulaš, da ne nabrajamo dalje više. Prase. Onda dolaze specijaliteti sa roštilja, znači ćevapčiće i pljeskavice do sad nismo imali ovde, Raša se polako specijalizira i za te specijalitete i naravno imat ćemo tokom cele nedelje prase na roštilju, ono što bi, opet ću se ugojiti od septembra, i tamo sam smršao kako treba. Rale, kako si došao na tu ideju i zašto? Pa vidi. U principu ideja je potekla od svih tih dešavanja koje su bile u poslednje vreme, što znači veliki protok naših ljudi je u poslednje vreme, tako da uvek imaš isto pitanje, naša kuhinja, šta je s našom kuhinja, šta je s ćevapima, šta je s pljeskavicama, ja iz tog nekog razloga, znači do ovog vremena nije uopšte imalo mogućnosti da se ono naša domaća kuhinja nađe ovde kod mene. I same te potrebe jednostavno, zato što je jednostavno potražnja tu, jednostavno rešio sam da sve to okrenem, tako da osim te internacionalne, znači bude i ta naša nacionalna kuhinja. Menu počinje od 12 sati, pa nadalje, tako? Meni to ti u principu, znači sve funkcioniše u formi jednog bifeja, što znači svako od gostiju se može sam poslužiti, što znači bit će jednostavno, znači od 11 sati kreće prepodne, važeće u toku celog dana, znači imaće, gost će moći sam, znači da izabere od nekih 7 do 9 jela, koje će biti svaki danom, i svaki nam nešto novo. Biće oko 10-15 salata, biće supa, znači za svakog, za svaki ukus po nešto. Znači ja mogu ladno doći u 11, jesti, otići kući, vratiti se opet, jesti ili? Moći ćeš u svakom slučaju. Dobro, ja mogu, ostali ne mogu sigurno. Rašo, šta ćeš ovoga puta spremiti za naše gledalce? Kao i svaki put, iznenađenje. Iznenađenje. Kremenade i par sarmi svakom. Mesto leba, mesa bela, princes krofe, vangla cela, suvišljiva, koljiva i rezance smakom. Kad se samo setim... Ali se neka dobro jelo, baš. I pre nego što odjavim ovu emisiju, ja sam recept probao još pre ove odjave. Mogu da vam potvrdim da je fenomenalno. Ovo si reste probao. Rale. Reci. Nećemo ponavljati šta nam je sve trebalo za ovaj recept, jednostavno možete sve recepte od ovoga pa unazad za 3 godine pronaći na našoj web stranici www.exunwin.at ili na stranici www.radis-brauhaus.at. Do sledećeg specijaliteta, prijatno i doviđenja iz Brauhausa.